Bismo da odemo kod Relje Popovića. Pa je to dosad, smo što kao Relja. Okej, okay, pa zato što mislimo da žanrovski odgovaramo njegovom timu. Ne. Imaš pogrešan stav za ljubav. Imam, kažeš imam pogrešan stav za ljubav. Imam pogrešan stav za ljubav. Imam, ništa. Ajmo u studiju. Ajmo, da. Da. Nastupamo s pesmama koje su i podjednako negde i na engleskom i na srpskom. Kao sve nam je to. Mi gledamo da napravimo fuziju svega toga, da na svetski da bude sve. Jel se tebi, dok si bila u pesmi, jesi shvatila da te ne razumemo tekstualno? To je cool. Da, okej. Okay. Zato što mi to delovalo kao da kriješ reči od nas. Okay? Ne, kao, to je njen reči fazo. Reči se bukvalno krio. Zato što sam te razumio ukupno 10 reči, što je meni malo, jer mi se dopao vibe. Pogodilo me je, ne mogu da kažem. A s jedne strane, šta me zapravo pogodilo? Što mnogo polažem na tu emotivnost i emocionalnost, ne znam šta je pravilnije termin, ali kada se desi da me neko ne shvati na toj osnovi, ja onda, naravno, preispitujem sebe kao što to nije bilo kao u redu sa mnom, da ja nisam pružila taj moment. I gnjavi, pa ja osjećam malo otpor ovde, što je u redu. Što? Ne, osjećam da... U smislu da... Ne, osjećam da nisi... znači, sve što ovde pričam iz iskustva i pričam da bih... Zato što sam na vašoj strani. Znači, kada smo birali, ja sam rekla, devojke su mi super, znači odmah da to rešimo. Malo mi se kriješ stalno u tom vajbu koji forsiraš, ali samo bih voljela malo tebe izvorno da čujem. Znaš, ono, bukvalno, ne znam ti... Da, evo, koji prijedlog, nešto, ne znam. Ne, ja tebi kažem da ti nama daš prijedlog, mi smo tu u vašoj, da budemo vama servis. Ajde, samo možda da, šta bi mogla da... Bukvalno. Ja ne znam što sam ja sad ovako zablokirala. Okej, zablokirali smo pri izboru pesme zato što smo pokušali da nađemo odgovarajuću pesmu koja će se razlikovati od tog žanra u kojem smo se predstavili u našoj autorskoj stvari zato što su dosta slični vibe-ovi. Ne bi pokušala da shvatiš, ali agresivna si u izvedbi i u pokretu i u to, ali moraš biti onda, imati backup za to. Znači, ne da se kriješ iza riu-riu, znaš, nego ako gazimo, ajde da gazimo sve. Znači, za takav stav moramo imati perfektnu interpretaciju. Lakše je nekad da se sakriješ i da se razumeš. Ne kažem ti da to jesi, samo kažem da možeš biti istinitije. Ne, ne. Znači, nemoj mi govoriti, stavljati usta reči koje nisam rekla. Nemoj to reći. Znači, ja sam na tvojoj strani, ponavljam. I ako smo za gaženje, ajde da gazimo do kraja i ajde da kada pevaš, hoću se naježiti.